U okviru Novosadskog Big dečijeg leta, Novosadski kulturno-obrazovni krug organizuje radionicu koja okuplja one koji vole da eksperimentišu i stvaraju magiju. Naša koleginica Aleksandra Aleksandrović je u društvu malih hemičara i prenosi nam atmosferu u celosti. I sada slikom idemo do naše Aleksandre Aleksandrović. Aleksandra, kaže nam sa kojim eksperimentima su se upoznali polaznici radionice? Teodora, samo jedan eksperimentisanja jeste pisanje tajnih poruka, što je mene zaista zaintrigiralo i vratilo u osnovnu školu. To je nešto što smo i mi isto učili tada. Ja sam okružena malim čarobnjacima, zaista je divna i kreativna atmosfera, puno mašte, a nešto više o tome šta to uče i koje još eksperimente izvode, reći će nam moja sagovornica, nastavnica hemije, Jana Pavlović. Dobar dan. Dobar dan, drago mi je što ste došli da nas snimite i da vam nešto malo više kažem o eksperimentima. I ono što je najbitnije, da su ovi eksperimenti sada prilagođeni djeci i kućnim eksperimentima, da mogu da rade to sa roditeljima, jer su sve hemikalije jestive i ništa, sve je bezbjedno. Samo je neophodno da su pod nadzorom starijih. Koje su to eksperimenti koje ste danas predstavili? Evo, Nataša nam je sada sa tajnim mastilom nacrtala neku poruku koja je nevidljiva i zatim će sada da dešifruje svoju poruku. Nataša, kako se zove ovaj eksperiment? Tajna poruka. I koja je to tajna poruka? Ja. Zvezda. Lepo. Jel voliš da eksperimentiš? Da. Jel ti je ovo prvi put na ovoj radionici? Da. Jel ćeš opet dolaziti? Da. Šta si to ovde još naučila? Dobro, sad si zaboravila, ali verujem da si još mnogo toga naučila. A Jelena, reci ti to nama, šta si ti ovde naučila? Pa, ovde mi je već drugi put, a bila sam već jako davno, tako da se im ne sećam baš. Da li ti pišeš tajne poruke? Da, napisala sam druga. Ali mi vidimo ovde i neke posudice, znači ovde se igrati nekih drugih stvari. Da. Je li zanimljivo, li si ovde našla neke nove drugare? Da, evo. Da, E pa lepo. Eto, čuli ste, to je što se tiče ovih eksperimenata, tako da evo došli smo baš na ovaj zanimljiv pisanje tajnih poruka, ali mi ovde imamo još aktivnosti. A nešto više o tome reći će nam moja sagovornica Marija Bjelica iz Novosadskog kulturno-obrazovnog centra Krug. Dobar dan. Kao što ste videli, danas imamo radionicu Mali hemičar. Ovde smo svi uživali i ona će se nastaviti kasnije. Sutra je planirana grafomotorika kao priprema za prvi razred, znači 6 i 7 godina. Tu će mali učenici moći da savladaju jednostavne vežbe. U sredu imamo zanimljivu matematiku, odnosno osnovne matematičke operacije takođe je namenjena za učenike nižih razreda osnovne škole. U četvrtak je planirana radionica iz stranih jezika gde će deca moći da se upoznaju sa engleskim, nemačkim, francuskim i ruskim i da saznaju kako ti jezici na neki način funkcionišu, odnosno nekoliko samo reči, onda će moći da odaberu u budućnosti koji će jezik učiti. I u petak imamo likovnu radionicu koje su obično najposećenije sa temom raspust i tu smo dali onako mašti na volju i rekli smo da deca mogu da slikaju i crtaju kako su proveli raspust, čak mogu da donesu svoje školjkice i da ukrase crteže. Koliko je važno, uskoro nam počinje školska godina, pa tamo da se oni uhodaju i malo nešto novo nauče. Evo, ovo je za decu uzrasta od 7 do 10 godina. Polako se upoznaju sa hemijom. Koliko je to sve važno da provedu slobodno vreme na kvalitetan način? Jako je važno i ovde zapravo deca otkrivaju neke nove horizonte i kasnije nam se stalno vraćaju. Dolazi na radionice i na časove. Eto, danas su deca imala priliku da se upoznaju sa hemijom na jedan inovativan, a opet jednostavan način, što je rekla nastavnica, sa kućnom hemijom, odnosno namirnicama koje svi imamo u kući. Eto, Marija, hvala vam puno što ste bili moji sagovornik i želimo vam veoma ugodnu i lepu, možemo slobodno reći kao malu manifestaciju, ali to je zapravo radionica velikog srca. Hvala puno.
Eto, poštovani gledaoci, a i roditelji, sada ste videli atmosferu, slobodno prijavite vašu decu i na naredne radionice. Inače, ono što vas dalje očekuje jesu i sportske radionice, pa čak i korektivna gimnastika, što je i tekako potrebno za decu ovog uzrasta kada stalno sede, kada su u sedećem položaju i uče, ali tu je i upoznavanje sa zanimljivom matematikom. Tako da sve moguće informacije za ovaj program možete naći na sajtu Novosadsko Big Dečije leto. Toliko za ovo uključenje studio. Hvala ti, Aleksandra, na detaljnom izveštaju.